Ramana Jenjava, Viktorija Mitrović i Marko Osmahčić su nastavili svoj razgovor o njenoj trudnoći na doku. Naime, on želi da zna šta je odlučila, a Viki mu sve vreme ponavlja da ne zna šta će uraditi, te ga je više puta zamolila da je razume. Mene nervira što se mnogi slade, a oni utiču na tebe, rekao je Marko. Ne mogu na mene oni da utiču, samo porodica i ti, rekla je Viki. Na kraju možeš samo ti da utičeš, dodao je Marko. Ali ne možeš zbog toga da me vređaš. Osetljiva sam, razumi me. Meni sada ne treba neprijatelj. I kažem ti, ne znam šta ću da uradim, govorila je Mitrovićka. Dete će ti biti zahvalnije ako se ne rodi, ako ne pati kroz život, govorio je Osmakčić. Imaš li malo sažaljenja? Tebe briga samo za svoje d, asterisk p. Ne znam trenutno šta ću da uradim. Vidiš da plačem danima. Stani, čoveče, ti si preterao sinoć. Meni u hotelu nije bilo dobro, kad sam videla one linije, znači da nije trudnoća nije od 7 dana. Nije to samo, tako, ja sam rešila da se očistim i to je to. Treba da se odrade pregledi, da se vidi koliko sam trudna, rekla je Viki. Podsetimo, veliki šef je za drugarima poslao pismo, a ovonedeljni vođa Mina Vrbaški je okupila sve za drugare za crni sto i pročitala pismo u kom je glasilo, dragi za drugari, kao što smo noćas rekli verujemo da Viki i Marko neko vreme provedu sami i donesu životnu odluku, vreme je da njih dvoje krenu na rajsko ostrvo. Pozdrav, veliki šef, pisalo je u pismu.